u ovom delu, ovde u hladovini. Ja se nadam da će 29. 30. i 31. jula biti sve popunjeno sa šatorima, da ćete doći sa vašim porodicama, sa decom, sa prijateljima, sami, kako god, važno je samo da dođete i glavno dešavanje će biti ovde na celom ovom prostoru. I ljudi kako budu dolazili od petka, od podne, znači 29. jula, moći će da sami sebi ovde određuju i biraju mesto. Tamo na onoj strani bit će zajedničkih kazana, njih 4-5. Ja ću se potruditi da nekog odavde iz mesta imam da dođe da pomogne oko tog kuvanja. E sad, bilo bi dobro da se umeđu vremenu neko, kako budu išle redom ove objave, da se neko javi sam ko bi mogao da pomogne u tom pripremanju. Nešto specijalno, to će biti kazani sa kupusom, pasuljom, krompirom i to je to. Za vegane takođe će se ostaviti jedan poseban da mogu da ga koriste. I ne znam šta bih više oko toga rekao. Sam ambijent ovde vidite da je lep, ali ja da ga ne hvalim. Kako budu dolazili ljudi ovih dana ovde na kupanje, mislim da će sami oni da daju svoje mišljenje. I to je to. Ovo je zvaničan poziv sada svima da dođu na Eko Sabor Lopatnica 2022. godine. To je poslednji vikend jula, meseca 29. 30. i 31. Za sve ostale koji žele da dođu ranije, koji žele da dođu ovde na reku, ulaz je slobodan. Šta više, ja očekujem što više ljudi da dođe. Voleo bih da vidim ovde sve popunjeno, da uživate, jer ovo se ne sme propustiti.